život je ljepši uz nas dvoje jer kada smo skupa. Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Smo mi sve pripremili za vas. Evo. Tu je kebab, dva kebaba smo naručili. Tako je. Krompirićem. Sad momentalno ne vidite kečap, ali ja ću ovako pokazat. Evo vidite od ove kečapa. Što je unutra? Evo ga. Unutra je ovo. Meso, piletina nekakva. Nešto slično, evo vidite. Bravo, mobitel. Bolji si nego od pikinja. Tako. Dva kebaba. Evo, ja ću vam točno pročitati šta je. Ali čini mi se, aha. Luk. Klasik kebab meni, tortilla. A pa onda znate, ako ste jeli to koji put, onda znate otprilike šta je unutra. Tako. Pomfri, Coca-Cola, evo, to je to. Mogu vam reći da je jako fin. Jako je fin, da. Evo ja uzimam. Pogotovo mi koji smo gladni. Evo, ja sam raspio malo više rastvoriti. To ćete vidjeti. Ali, evo vidite što ima unutra. Takav isti i moj, kao što vam Dražen pokazuje. Ja sam upravo naišao na luk. Ja sam ga... naletio na njega. Evo imamo i pomfri. I kečap. Ne bi se ja zvao, dođem da mi je kada. A. Ja se nisam čudom nekim zamazala, ali dobro. No, i ja to ljudi. Počinjemo se brzim tjednom. Sad ćete svako malo vidjeti. Video. Video. Svaki dan brza hrana. Možda nas i prirodi čak vidite. No sad vidite da smo unutra. U jednoj sobi. U jednom zapravo hostelu. Ok. Ok, ljudi, evo. Svako je dobio polovnice kole. Da. A buš ti papa osvoje ove, aha. Ne. Tim pirićem. Budete vidjeli vegetarijansku hranu. Tako je. Ovo ti vidiš da je ovo jako fino. Pa... možda jedan put budete vidjeli i začuki? Iz grčkog restorana nešto? Čuj, ali makar nije. Nije ni ono kad smo u KFC-u jeli loša. Pa što smo rekli da obave se ide. Uslimanje.
Ljudi, sada, ne sam moja draga, jede. Ajde, ajde, dobar. Da njihova krompirića da će bolji nego iz McDonald'sa jer se ugori. Evo da vidite. Krompirića. Evo, kamera molim te zoomiraj. Eto vidite krompirića. Stvarno je dobar. Čak bolje nego McDonald's, ali dobro. Kamera vrati nazad, hvala. I eto ljudi, što da kažemo. Sad i mi razgovaramo o svom kraju oko pita. Znači, moramo. I svaki od nas je dobio jednu kolu. Da. E da Piko, ako nas ovim putem gleda, ako nas pratiš ili nešto, javi nam se dolje u komentarima. Da, Piko. Eto ljudeki moji, šta reći. Živamo zajedno. Ovako u brzoj hrani. Tako da ono. Eto je. Znači to, to je brza hrana iz nekog zagrebačkog kebaba. Nećemo ga reklamirati. Sljedeći put, evo ja vam kažem, će biti iz KFC-a ili McDonald'sa. Tako je to draga je najavila. Ako ne, drugo uštedilo mi je riječ. Da, ali onda će biti različiti meni. Tako je. Tako da vidite i ove McDonald'su. Ovo ja ću dobiti najmanji meni, jer nije ima malo previše. Aha. Ne šalim se. Znam. Ne mislim ja to odbiljno samo. Ovo će se to tako kaže. Ovo ću dobiti najmanji. Ili neka vaša od osoba, kad ste u društvu, onda kažeš ti ćeš dobiti najmanje jer ti imam previše. Ne. Eto tako. Da znate. To vam bila šala, tako da znate da ne mislite da je to... Da je to ureda. Ako nas ne dobite, pratite, znate da ubacimo šale. I pošalite na svoj račun. Tako, šta drugo reći? Ti moji, moji droge zove, Ješko, onda kaj? Da, koji put? Dražen je žurak. Da, ispričavam se, je žurak. Ili ježić, ili... Da. Tako što? Znam ja kaj bi ti rekla, ali dobro. Čuvaj to za van kameru. Ja kažem ježić je žurak, ježić je žurak. Da. Ime i prezime, ježić je žurak. Da, ime i prezime. Thank you.
tako. Ovo nije loše. Ovo je odlično, bar meni. Ne znam kako tebi, ali meni je odlično. Nije loše. Kaj smo mi to jeli, teba? Da. A bit će i tortilje, ali veganske. Sve od novo u McDonald'su što je izašlo. Biće iz Oaze. Pardon. Evo, ti to. Ovo nije bila sada to planirano. Ispričava se. Daj! Znači še, ovaj video će imat 500 pregleda. Znači, držite se sa s nama. Najbrže i hrani. Početak 7. mjeseca će se družiti s nama i smutimo. Da, ali to sam počela govoriti. Vidjet ćete i video koje ćemo snimati u Oazi, samo se moramo dogovoriti. Tako je. I vidjet ćete od početka do kraja izrađivanje hrane i konzumaciju i sve. Mi smo pravi aligatori. Ili prevedeno hrvatski. Krokodile. Šta je nam jedan kebab? Niš. Šta nam je pol litre kola? Niš. Ja to popijem, što ste rekli keks. I krenim na maks. Možda ste se pitali gdje su nam termosice one kad ste vidjeli. U raspadnutom stanju. Termosice su inače u dobrom stanju, samo su se iz slike jako, nema više slike ništa. Vraćate nas, dve budale. Vraćate žive budale, priče, vraćate budale sa termosicom, mislim. Je li baš lijepo, ja ne znam ko je veći kreten. Ona sa termos boci ili ove u živu? Ej! Nemoj! Praze! Pa znam. Dobro, tu mogu malo pojačat instrumentalno. I tako, ljudjaki, vidjet ćete fotku. Sad će mi draga odvesti na kavu da uspijem srediti te e-mailove. Pošto idemo dva puta na dan. A sad ćemo vidjeti. Nećemo ići stalno dva puta na dan, nego recimo, ako nam baš... Da to je novitet, to sad najavljujemo. Ako se baš uvidi stanje, da recimo... Mi smo razmišljali da idemo možda jednom mjesečno, znači zadnji petak u mjesecu. I iznimno ako vidimo da nam nema dobre gledanosti, onda pojačavamo. Evo ovako, ja ću vam to malo slučno objasniti. Ako vidimo da recimo imamo puno događanja i da bi moglo biti ono, da bi se to moglo malo rastezati, onda ćemo svaki ili drugi dan, metati dva puta na dan ili svaki dan, to sve zavisi koliko će vi da biti. Recimo, kad se vratimo s mora, ićemo u 3 mjeseca, znači svaki dan idemo dva puta na dan, ukoliko bude toliko video, ukoliko ne, iće se, znači, ne znam, svaka 3 dana ili svaka 4 dana, dva puta na dan, a ovo je da sve normalno. Kažem, možda i smanjimo sa 11 na pola 11, ali to ćemo još vidjeti kakva bude gledanost. Tako da onda, da ste spremni tako ko pola 11 i tako. Evo. Nema ništa. Nema ništa, pojedine. Ja. Telefon zoomiraj. Odnosno kamera. Ne mogaš ništa. A, no. Uglavnom vidjeli ste. No. Evo.
I tako, malo smo napravili nereda, sad ćemo. Dragi ljudi, bila mi je zadovoljstvo. Bila mi je zadovoljstvo i meni. Evo, sad ćete opet malo vidjeti kako pijem kolu. Tako je. Ali bez popratnih manifestacija. Bez popratnih, mora biti popratno. Drugi, ljudi dragi, eto, bilo nam je drago, ako vam se ovaj video sviđa, šerajte ga, lajkajte ga i pretplatite se. I pretplatite se i dijelite ga svima. Na naš YouTube kanal. Svojima dragima. I šta drugo reći, eto. Eto. Drago mi je da se možemo družiti, da se međusobno pratimo.